Igazából már gyerekkoromban is írtam verseket, akkor egyszer próbálkoztam 11 éves koromban regénnyel, de hát ez egy ilyen. Pisanjem se počeo se bavim već u detinjstvu. Imala sam 11 godina kad sam napisala svoj prvi roman, ali nisam imala želju da ih objavi. To sam napisala više za sebe nego za publiku. Tokom srednjoškolskih dana sam isto se bavila pisanjem kao i na fakultetu, dok više za vreme svojih doktorskih studija sam se bavila pisanjem naučnih radova i istraživačkim radom. Tijen redatelja ostao cimet od tam nekih hoj okart. Csak erre azt mondták, hogy hát ez nem jó marketing fogás, ezért nem fog elkelni, de aztán az is egy kiderült, hogy az lenne a címlapon, hogy Bicskei Gabriella akár. Originál a název knjige je bio u vrtu ili u bašti, ali nikom se od izdavača taj naslov nije svidio i smatrali su da bi možda bilo nešto zanimljivije da daju neki malo nežniji naziv i onda su više njih su došli na različite ideje dok su njih četvora na kraju odlučili da bude naslov Slatki vrt. Djele koja bi još uđuta za ta tirke paka, ovo je i još uđutao, tato je njelovan, mi ga njelo svaši redba, tudtunk utazni, nem kellett vízum, mint a 90-es években, de Dél-Amerikában, vagy Dél-Afrikában, vagy ilyen helyekben nem jutottunk el, hanem úgy, hogy én ránéztem a térképekre, és úgy elképzeltem a földrajzi ismereteim, iskolai ismereteim alapján, és így eltűztem néha, hát nem túlzott, de volt egy heteket is egy térképen, és ő vele is, tehát ő is ugyanezt csinálta. De hát ez mostanában egy pár évvel terült ki. És akkor így jött az ötlet, hogy mi? Laura Paige Sackmaster je moja dugogodišnja prijateljica. Jako se dugo znamo i družimo se privatno bogom, tamo sad ovo sam prvešla, izvinite. I tako, tokom jednog popodneva došli smo na ideju da bi mogli da sarađujemo zajedno na mojoj knjizi. Zajednička kao sličnost između nas dve, da smo na isti način putovali svetom. Izabrali smo nasumice na mapi jedno mesto o kojem smo razmišljali nedeljama i tako smo se opredelili za neko putovanje. A one stare geografske karte iz škola, one stare velike, nabavila i ona slika na tim kartama. I onda smo došli na ideju da bi možda mogli za knjigu da iskoristimo te slike. To je možda petak, ja ne znam, zetno fojmiratno vod, put petak, ne možda, mi ga li. U narednom periodu, 28. novembra, ću imati u Kanjiži promociju svoje knjige, a tek u decembru planiram da imam promociju u Segedinu, ali to u organizaciji su izdavača u Mađarskoj.